Dobar dan i dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Piletina je najzastupljenija vrsta mesa u kulinarstvu, a može se spremati na različite načine. Ono što ćemo danas mi pripremati jeste zapečena rolovana piletina u pelatu sa parmezanom i mozzarelom. Pelat, parmezan, mozzarella. Ovo nabrajanje zvuči mi kao da je pred nama priprema neke ukusne testenine. Činjenica je da će ovi sastojci biti deo zapečene rolovane piletine, samim tim deluje uzbudljivo, a i nekako me čini gladnim. Ovo jelo pre svega veoma lepo izgleda, a punoća i raznolikost ukusa koja se postiže dodavanjem sastojaka po sopstvenom nahođenju je ono što ga čini još lepšim, ali i ukusnim. Jedva čekam da vam pokažem kako ja to radim, pa zašto više da pričamo, hajde da radimo. Pileći file, što bi mi u kuhinji voleli da kažemo kapitalac. Otprilike ovaj file ima nekih, 280 do 300 grama. I da uđemo mi u laganu pripremu. Dakle, piletinu ću samo rastanjiti. Znate da nisam ljubitelj zlostavljanja i tuče mesa, tako da ćemo samo ovako lagano da stisnemo. Dobro, tu nam je pilence, ono je okej. Unutra ćemo da dodamo mozzarelu. Generalno, baš jednostavno. To. Malo da posolimo. Mozzarela je inače kada kuvamo sušenu testeninu, prvih 30 sekundi je ključno. Sad trebamo u stvari da je ovako malo, da ju pomognemo da se ona raširi, da bi se što bolje skuvala. Kuvat ćemo 3-4 minuta manje nego što piše na kutiji, iz razloga što će ovo jelo na kraju da završi u rerni. Preklopimo. Želim da piletina zadrži svoju formu. Biće onako jedan buckasti lep komad. I sad ćemo sve to lepo da obložimo, odnosno da urolujemo sa slaninicom. A ova slanina miriše. Koliko imate slaninici, toliko će mi biti dosta. Ovo ostalo, iako je nemate. Ko da će neko da zna da ona baš treba da bude rolovana sa pančetom? Skroz jednostavno. Poenta je u jednostavnosti. Barem kad je moja kuhinja u pitanju. U stvari, ova slaninica će samo malo da pojača ukus piletine, da joj da na karakteru, na značaju, na punoći. Na malo maslinovog ulja, piletinu ćemo samo da opečemo. Ne želim skroz da je završimo tiganju. Ipak, glavna magija treba da se odigra u rerni. Ja u stvari sad ovog momenta, kao što sam i rekao, dodavanjem raznih namirnica, to je ono što čini ovo jelo interesantno. Evo sad gledam šta ću još da dodam. Aha, beli luk ću da dodam
unutra u taj sos. Parmezan ide preko. U principu, ovo jelo ne da je jednostavno. U stvari, to je ta Italija. Kad kažem da je opečemo, to je bukvalno znači, sa svih strana da uhvati koricu. Evo, kao što je ovde uhvatilo lepo zlatno-žutu boju. Ne želim da mozzarella krene da se sada topi u tiganju u ovom momentu. Želim to da se desi unutra, da se sjedine svi ukusi. Meni je ovo cvrčanje raj za uši. Baš volim ovu muziku. Ovu prirodnu muziku volim. Ona me čini još gladnijim. A po meni se i to i vidi, jel da? Nemojte samo mene da optužite za višak vaših kilograma, molim vas. Koga ja da optužim? Koga? Nikako mi ne ide, ali dobro. Sad, šta ću da uradim? Sve ću da završim u ovom tiganju. Beli luk, malo samo da pusti svoje arome na ovoj masnoći. Miris pečene slaninice. Kako mene to opušta. Kako mene to smiruje. Dobro, tagliatelle gotove. Da ih procedimo. I ostavit ću malo vode. Vrlo malo. To je ta skrobna voda koja nam treba. Sad kreće. Sad u stvari dolazi onaj finish. Ovo je u stvari neka uvertira kad pričamo o muzici. Čuk, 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 čuk. I sad ide ono, tuš! Tri, četiri, sad. Tuš! Ma ništa više, ma ovde nema potrebe ništa više. Ali moram, moram. Znate šta sam odlučio? Ne može više ovako. Ja više, gladan. Da kuvam i spremam za vas, ne dolazi u obzir. A ja ne mogu da dočekam sad ovo da bude gotovo, a treba će sigurno nekih još 20-ak minuta. Ne mogu da dočekam, tako da... Ništa, spremit ću ja kući sendvič. I onda lepo dođem ovde i onda se mi družimo, kuvamo zajedno, ja sit. Ja sit i ovce na broju. He. E, ajmo mi to sad, ovu našu magiju, da preselimo na drugu lokaciju. Ouu. Tagliatelle sa strane. Ovo već samo po sebi izgleda savršeno. Dodamo mozzarellu. Parmezan. Preko. Pa malo unutra sosići. E, što možemo još da dodamo? Da, da. Malo putera. To je ono, dodavanje svega i svačega. A ko što rekoh, neće da škodi. Samo će biti još ukusnije. Ajde. Ajde lagano napavanje. ...20-25 minuta. Al, to već znamo. Vidimo se. Posle 25 minuta da vidimo kakva je magija i moć rerne. Tadam! Ma da. Izvinite, uzdišem. Zbog mirisa, ukusa i ove divne lepote. Možemo mi to i ovako, da budemo profesionalci i da dočekamo goste sa ovim predivnim, preukusnim jelom. Sve odjedno, pa da. I prilog, i glavno jelo, i sve. Ovako dobro izgleda da je to neverovatno. Ovakva jela čak i ne moramo da probamo.
znamo da su savršena. Al polako budite pažljivi. Opa. Nemojte da se sekirate ako i vaš tanjer bude ovako zaprljan. Sve ćemo mi to lepo da očistimo i da ovo serviramo kao pravi profesionalci. Čekaj, moram ja da probam ovaj sos, on tako dobro miriše. Moram. I jao, ljudi. Pančeta. Aroma belog luka. I onda na kraju, tš, paradajz. Neću preko piletine. Uvek možete opet da isprljate tanjer, ali smisleno, sa biberom. Ne, tu malo kad zakamufliramo, neće da se vide ove tačkice, samo ćemo ovako malo da isprljamo naš tanjirić. E sad ja vas nešto da pitam. Pratili ste od početka, videli ste, nema komplikacije ni sekund. Ovo tako dobro miriše. Još lepše izgleda. Ja jedino što mi sad preostaje da odjavim emisiju. Znate već gde možete da me pratite. Rašina kuhinja Instagram i YouTube kanal. Pišite, pa se vidimo. Ćao!